večeras želeli da kažemo nešto o jednom našem izuzetnom čoveku. Reč je o profesoru Miodragu Radoviću, profesoru mnogih univerziteta, i ovde su prijatelji njegovi, ja kao kum, pa njegova supruga Marina i doktor Zoran Maksimović, priređivač jednog izuzetnog dela, jedne lepe, pa možda i monografija, za mene jeste, monografija od kamenjače do kamena neodbačenog. I pošto se bojim da će kiša da nam napravi malu pometnju, a molim Boga da to ne učini, ja ću zamoliti Marinu da ona, pošto najbolje, čini mi se, poznaje Miodraga, nekako u ovo vreme, Marina, ja sam vam bio i kum, čini mi se da je to bio 30. avgust, tako na jučerašnji dan. Izvoli, molim te. Dobroveče, dragi prijatelji. Ja se zovem Marina Milić Radović, a 30. avgusta 2016. godine sam se venčala u Vaznesenskoj crkvi u Žarkovu u Beogradu i tada postala vaša snajka. Sad moram da vam kažem, kao da me je grom iz vedra neba udario, i to mnogo jači nego ova kiša, kada je profesor Miodrag Radović, koga mi znamo da je on bio predavač u Lyonu u Francuskoj, pa onda predavao na Goethe institutu u Nemačkoj, doktorirao na Lazi Kostiću, magistrirao na snovima Dostojevskog. Kad smo razmišljali kako ćemo se venčati u crkvi u Žarkovu, on je poželeo za kuma nikog drugog nego Žiku Šarenicu. To niko nije mogao da veruje. A zašto? A znate kojim rečima? Rekao je, Žika je najviše postigao iz našeg kraja. Znači, čovek koji je tada već imao 69 godina, što je više se približavao odlasku s ovog sveta, njemu je zavičaj bio mnogo bliži i značajniji nego kad je bio mladi i samo je stremio ka Francuskoj, Nemačkoj i tako dalje. Ja sam sa njim bila samo 3,5 godine. Ali za te 3,5 godine sam shvatila koliko mu je zavičaj značio. Pričao mi je kad smo išli u Vrnjačku banju, kako je, sećao se, subotom pre zore ustajao da bi sa svojim ocem Milutinom na zaprežnim kolima išao da prodaje na pijaci paprike, paradajz, jabuke, sve što su tamo gajili. I onda bi za nagradu od oca Milutina dobio knjigu. Ali tek naravno kada bi ceo posao obradio. I onda mi je pričao kako Milutin je bio veoma široke ruke. Svaki naslov koji bi njegov sin poželeo, Milutin bi mu kupio. I kaže da evo do kraja njegovog života on je bio duboko zahvalan što je njegov otac cenio njegovu žeđ za znanjem. I mi smo u stvari trebali da se venčamo 31. avgusta 2016. godine, ali kum je bio zauzet i imao je neke obaveze na televiziji i onda smo mi u posljednjem trenutku pomerili za 30. avgust. Ali evo, vidite kako je Bog dao. Da smo mi ovde sada u njegovom zavičaju na 31. avgust. I još mi je jako važno da vam kažem da ja baš juče sam razmišljala da li je otac Milutin, kada je sa svojim sinom išao zaprežnim kolima i prodavao na pijaci i kupovao mu knjigu, da li je on nikada mislio da će ljudi iz njegovog zavičaja kupovati knjigu o njegovom sinu? I da li uopšte Miodrag ikada pomislio da će ovako jedna monumentalna knjiga biti posvećena njemu i o njemu? Sad, mi smo je nazvali, Zoran je priređivač, nazvali smo od kamenjače do kamena neodbačenog. A ja moram da vam objasnim zašto je to. Miodrag se rodio u Kamenjači, zato sam ja vaša snajka, svih vas koji ste iz Kamenjače, i to znate kada? 31. marta, to je na Svetog
ovog Aleksija, čoveka zatajnog, čoveka Božijeg. A i Miodrag je bio sav zatajan i baš čovek Božiji. Znači, rodio se u Kamenjači, a otišao je sa ovog sveta, sad slušajte ovo, otišao je sa ovog sveta, sa kamene terase, njegovog stana u ulici Laza Kostić u Novom Sadu. Sa kamene terase. A on je to smatrao kao nekim Božjim proviđenjem, jer je njemu najdublja njegova ljubav bio Laza Kostić. I nije mogao da shvati da mu je Bog dao takvo blago da poslednje 4 godine živi u ulici Laze Kostića. I uvek je govorio, kaže, čovek ni ne sanja šta mu se u životu može desiti. A onda život postane san. Još nešto interesantno. On je sa ovog sveta otišao na Arhangel Gavrila 26. jula 2018. godine u trenutku kada je pisao predgovor za knjigu oca Olivera Subotića o kamenu odbačenom. I poslednje reči, znači na kamenoj terasi on je pisao, poslednje reči koje je ukucao na kompjuteru su bile: poštovani oče Olivere, časni doktore Subotiću, zarez, i to je bilo sve što on uradio. Mi smo ga našli tog dana, je on otišao pre podne, njegov sin Rašto je, pazite, na 3. spratu, to je beton ispod ulica Laza Kostić koji ide u Novi Sad, nek pogleda. Znači, on je probio iz jednog stana u drugi. Ja sam se presekla živa kako je bio hrabar i čvrst momak koji je došao, našao ga na terasi, otključao. I ja sam ga videla, ležao na toj kamenoj terasi sa takvim ozarenim licem, mladim, radosnim, to purpurno, ta boja, da sam nekako osjećala kao da je Arhangel Gavrilo došao sa onog sveta, nešto mu šapnuo i samo inicijativno da je Miodrag poželeo da ode, jer je tako bio radosno. Ja tako nešto nikada nisam videla. Sve oko Miodraga Radovića je bilo vezano za kamen. Najveći intelektualci, akademici, su ga videli kao najboljeg izdanka Kamenjače. Dobrica Ćosić, kojim se dopisivao, s kojim je bio, na primjer, ja sam naletela na jedno pismo 23. juna 1997. godine. Dobrica i on se nešto dopisuju i na kraju kaže: eto, dragi Miodraže Radoviću iz Kamenjače. I kaže, veliki Raško Dimitrijević bi uvek govorio Miodrag Radović iz Kamenjače kao da je Kamenjača Heidelberg ili Oxford. Eto. I meni je milo što u ovu knjigu su se uzidali mnogi iz Kamenjače, gospodin Raka Radović, pa onda imamo i Mikrolajn i Eterika i mnogi su se uzidali, tako da nam je to jako drago. Ja bih hteo da vam kažem da vi večeras možete po izuzetnoj ceni, simbolično za jedno piće od 500 dinara, ko želi može da kupi ovu knjigu i voleo bi da o njoj kaže nešto i priređivač iz Matice Srpske, meni drage, Zoran Maksimović, doktor Zoran Maksimović. Zorane, izvolite. Hvala, dobroveče. Pozdravljam vas i evo, izuzetno je zadovoljstvo što smo večeras ovde i neko posebno raspoloženje, nema veze ni vreme, mislim da svi smo nekako pod posebnim raspoloženjem. A ja moram da vam kažem, isto kada sam čuo kog dana ćemo da predstavljamo knjigu, pogledao sam u kalendar i to su sveti mučenici Flor i Levr, oni su kamenorezci. Prosto nekako ništa nije slučajno. Tako da, eto, a zapravo profesor je bio monolit i nekako smo ga doživljavali kao gromadu. Studenti su njega doživljavali kao epskog junaka Gilgameša, pola čoveka, pola boga. Ja ću samo ovako ipak malo još intimniji biti, pa ću reći da smo nekako i Marina i ja kumovi po braći, ali to nema veze s poslom. A gospodina Žiku sam upoznao
U Londonu. Upoznao sam u Londonu, sad možda Žika ne čuje, na Trafalgar Square-u ja ulazim sa kolegama u autobus, kad nalećemo na Žiku, Šarenicu, i on kaže, vidi naši, a ovako, vidi naši. I tu smo se mi upoznali, on je došao da obeleži to što je Fondacija Laza Kostić radila u Londonu, ali još ću vam nešto u zagradi reći. Pošto smo mi iz Fondacije, mi smo organizovali kulturnu olimpijadu, gostovali smo u Londonu sa izložbom i predstavom. Veliki broj novinara je išao, svih naših značajnih kuća. Sve je išlo preko Fondacije. Jedini, moram reći, jedini koji nije uzeo dnevnicu deviznu od nas je gospodin Žika. I to ja moram da kažem. Nek se zna. Ja, šta da vam kažem, teško je naravno takav jedan veliki kapacitet, jednu veliku monolitnu ličnost, karijatidu naše nauke, nekako sažeti ceo njegov život i delo u ovu knjigu. Čuli ste i od gospodina Žike i od Marine gde je on sve predavao, da vam ne kažemo na kojim simpozijima učestvovao. Uvažavali su ga najveći umovi i savremenici. Ali da vam ne bih ja pričao puno o njemu, ja ću vam samo reći nekoliko njegovih misli koje smo hteli da protkamo kroz knjigu. Ja sam zabeležio ovde. Kaže on ovako, želim da pišem životom. Lakše je napisati 10 knjiga o filozofiji nego jedno jedino načelo sprovesti u praksi. Mogu ja samo da kažem, izvinite, moram da se umešam. Ja sam njega terala posljednje 2-3 godine da piše, a on kaže, ja živim životom. Nije važno svi ti samo što pišu i izdaju knjige, pokaži ti to za šta se zalažeš životom. To je to zato što i ja sam imao čast da sarađujem sa njim, da ga upoznam. Ja sam ga naravno prvo upoznao preko literature i onoga što je on pisao. I imao sam, i imam i dalje, veliko strahopoštovanje prema njemu, njegovom delu. I ja sam ga upoznao kao mlađi teatrolog u to vreme i koristio sam tu literaturu i upravo sam radio o Lazi Kostiću. I prvo sam čuo sa strane od drugih kako je pohvalio taj moj rad, što je meni bilo posebno, a onda sam imao prilike da ga upoznam i čak smo sarađivali na više projekata i u nekoj televizijskoj emisiji i tako, na izložbama na Kolarcu i u nekim predavanjima. Toliku skromnost, verujte, jako je retko sresti. I upravo je to i razlog što napominjem. U svim knjigama koje je on objavljivao, on nikad nije stavljao svoju sliku, fotografiju uz biografiju i tako. Jedino je u knjizi Pčelojavljenje na insistiranje Fondacije smo stavili jednu sliku, ali smo ovde hteli, baš zato što se kroz njegov lik vidi ta njegova unutarnja snaga, vidi se ta njegova produhovljenost, vidi se ta njegova moralnost. On toliko ima izraženo lice i da smo mi onda kroz celu knjigu gledali da stavimo te portrete koje smo pronašli. Ovde se radi samo o portretima posljednjih 30 godina. Ja bih vas najlepše zamolila, pošto, pazite, nemojte nam odlaziti, vi koji ste kupili knjige, jer mi bismo želeli da se slikamo svi zajedno sa tim knjigama, jer njemu, ja vam kažem, mi smo promociju ove knjige imali u Hotel Moskvi u Beogradu, to je elitni, ekskluzivni hotel sa istorijom. I nas su pitali, čoveče, a što u Beogradu, prvo, kad ćeš ponoviti u Novom Sadu? Mi kažemo, nećemo ponoviti, mi ćemo imati u Novom Sadu ovu knjigu, onda ovo što je bio inspiracija za Pčelojavljanje u muzici i treću knjigu, strahovito važnu, koja je sada u štampi, koja će u decembru da izađe, a to je Miodrag Radović koji je prepevao Santa Maria della Salute. To je nešto neverovatno Božje davanje, a ja to, izvini što sad upadem u reč, ali ja moram to da kažem. Neverovatno je što je Miodrag Ibrovac, vezan za Jasikovicu,
prvi preveo Santa Maria della Salute, a to je najveličanstvenija pesma u srpskoj književnosti. A Miodrag Radović iz Kamenjače je prvi prepevao tu pesmu na francuski. Ima samo 5 prevoda i Jasikovica je dala prvi prevod, a Kamenjača je dala prvi prepev na francuski. To je neko božanstveno davanje. I ta treća knjiga je sad napisana, to je sad u prelomu, mi želimo za tu treću knjigu da se svi slikamo, jer njemu bi značilo, evo koliko je vas pokupovalo knjige iz njegovog zavičaja. Zato molim vas, nemojte otići i mi hoćemo da se slikamo sa vama. Da, hoćemo tu fotografiju da stavimo u tu knjigu, da. Evo, skraćujemo, evo, sve u svemu, rođen u Kamenjači, potekavši iz ovog kraja, mi koji smo iz Novog Sada smo ponosni što je on uz Francusku, Nemačku, radeći u Goethe univerzitetu i u 3 univerziteta i u Francuskoj, prevodio je i sa engleskog, nemačkog, francuskog poliglota, takav znalac, takav stručnjak, da je u stvari najviše traga svog stvaralačkog ostavio u našem Novom Sadu, u srpskoj Atini. I to isto sigurno nije slučajno. A šta je suština po meni njegovog življenja? To je traganje za smislom života. To je ono što je taj veliki tragao. A evo, završit ću njegovim mislima, a to je u stvari da je on smisao svog života pronašao u pčeli. I kaže, pčela mi je vratila veru u život, veru u ljude, veru u smisao. I još nešto, on je zaista bio, evo, samo još jednu rečenicu ja moram to da kažem. Miodrag je bio neobičan i zaista imao fenomenalne ideje. On je bio kum ovom vinu, koje je fenomenalno vino Bermet, Serbian Shakespeare's Wine, srpski Šekspir vino, zato što su Lazu Kostića zvali srpski Šekspir, a ovo Šekspir med. I sad mi smo zahvalni što ste vi želi da pokupujete ove knjige, nadamo se da ćemo prodati još i ove. Ko bude dao lep prilog za ovu sledeću treću knjigu, na kojoj ćemo se svi mi naći u slici, dobit ćete na poklon vino ili med, ili jedno i drugo, zavisi od poklona. Hvala, Marina. Skoro da završavamo, ali hoću da vam kažem koliko je svet mali, kako se ljudi upoznaju. Ja Marinu upoznajem preko jedne prijateljice iz Londona, pomenuo je Zoran. Zamislite Žiku Seljaka koji neke velike stvari o Šekspiru sazna i to u Londonu. Svi su me kroz ceo život zvali Žika Seljak, na što sam ja posebno ponosan i uživam u tome. Pa naravno, ali to je ono najvažnije. A zahvaljujući, i zamislite, gospodo, zahvaljujući mojeg kumi i Šekspiru, kako nam se zove gospođa? Snežana Spasović. Snežana Spasović i još je... Ili Jelena Geren. I Jelena, da, Jelena koja nas je provela, moju suprugu Zoranu i mene kroz London, i tu se srećemo i sa Zoranom, Marini kumujem. Pogledajte vi kako je to svet napravio, tu prosto ne mogu da verujem jedan veliki krug preko celog sveta. I evo nas ovde u Jasikovici sa velikim zadovoljstvom, uživam u ovome što se događa i ponosan sam na vas. U jednom trenutku sam pomislio da neće biti knjiga da zadovolji vašu znatiželju, što me izuzetno obradovalo. I ono što je najvažnije, hoću da vam kažem da ja za Miodraga Radovića znam otkad sam krenuo u školu i prolazio pored njegove rodne kuće u Kamenjači, svaki dan išao od 5. do 8. razreda i maštao da ga upoznam. I upoznao sam ga u poznim godinama, zahvaljujući Marini, i imali smo nekoliko susreta, ali su to bili za mene veličanstveni susreti sa čovekom nestvarnog talenta, nestvarnog kvaliteta. Prosto me jeza uvek hvatala onako, kako da vam kažem, jeza sreće kad imam priliku da se sretnem s njim i da popričam. Izvinite,
vidite, vi koji ste kupili knjigu, naletećete na 60 ljudi koji su pisali. Tu su akademici, novinari, režiseri, glumci, advokati, lekari, servirka iz Bubi Grila, zatim domar na Filozofskom fakultetu, ali tu je jedan fenomenalan za vas članak, za vas koji ste iz Stikovice, od naše kuma. Da vidite zašto je on strahovao da uđe u crkvu sa tim svojim poklonom, šta je on nama hteo da kupi, a šta smo mi insistirali. Ali neće da vam odam tajnu. Znači, vi koji hoćete saznate, morate da kupite knjigu. Divno. Slikanje.